1 on 1. Ćao ljudi, ja sam Sloba, vi gledate moj 1 on 1. 1 on 1. Life of Sloba Radanović. Šta nikada ne bi uradio zbog popularnosti? Pa definitivno ne bi više nikada ušao u reality. A donja crta Alex, donja crta 18. Stalno ističeš na sebi imena raznih brendova, a u realityu si bio protiv toga. Otkud to? Možda sam jednom, ili imam možda jednu duksericu ili ovaj, kako se zove, dve duksericu, ajde, gde piše možda neki brend veliki, ali uopšte ne vodim računa o tome. Šta više, ovaj, uzimam dosta stvari nekih jeftinijih brendova, tako da uopšte ne vodim stvarno računa o tome. Loše ste procenili. Vrlo Sloba Radanović. Da možeš da promeniš nešto u svom životu, da li bi menjao? Pa iskreno ne razmišljam o tome zato što jednostavno nemam moć da promenim bilo šta i onda ne želim da se zamaram ovaj, takvim stvarima na koje ne mogu da utičem. Tako da ništa ne bih promenio. Možda bih, kao što sam skoro nešto ovaj, rekao, vratio oca da mogu, ali to je ovaj, nemoguće. Call me baby, ok. 93. Kažeš da privatan život drži dalje od očiju javnosti, zbog čega onda tvoja verenica deli intimu na društvenim mrežama? Sad ne znam odakle to njoj, zato što ovaj, moja verenica ima profil od, ne znam, 200 pratilaca koji je zaključen. I ovaj, tako da, vjerojatno si vidjela nešto što je neko preuzeo, možda je objavio, ali ne znam odakle. Life of Sloba Radanović, koja je tvoja neostvarena želja? Nemam neke ogromne želje, ali ovaj, možda neki veliki koncert. Ali potom bit će i prilike za to, kroz koju godinu. Nika.Irena, da li ćeš snimiti album, pozdrav. Razmišljao sam o albumu, trenutno ovaj, to nije u planu, ali zašto da ne, ovaj, planiram da jednog dana izbacim album, da. Coje, VPRI, da li želiš da mi pevaš na svadbi? Želim, naravno. Ukoliko i ti želiš. I ukoliko imaš mladoživ. Slobina podrška. Da se baviš glumom, koji film, seriju bi rado prihvatio? Pa ovo nisam nigde rekao, ali ja sam u stvari prihvatio jednu ulogu u jednom filmu koji će se snimati ovaj, naredne godine. Tako da imat ćete prilike da se upoznate sa tim. Ja baš takav film bih prihvatio da glumim. To jest u takvom filmu bih prihvatio da glumim. Let it be pure. Zbog čega uporno negiraš kinu ulogu u svom životu? Ja ništa ne negiram. Ovaj, to je sve deo moje prošlosti i ja se ničega, ovaj, ni od svoje prošlosti ne bežim, niti se ja tu nečega stidim, tako da ovaj, ništa ja ne negiram, ni jednu osobu koja je prošla kroz moj život, pa ni Kiju Savičićeva. Koliko ti je reality pomogao, a koliko odmogao? Pomogao mi je da možda ljudi čuju za mene malo više, a odmogao da pogubim i ono malo živaca što sam imao. Emma Long 5, da li si bio srećniji pre ili posle realitija? Mislim da sam bio srećni pre realitija, što se tiče kompletnog života, ovaj, da sam nekako bio ispunjeniji, mnogo više vremena provodio sa porodicom, mnogo manje obaveza sam imao, mnogo manje ovaj, pritiska javnosti, tako da samo zbog toga, ali ovaj, ako poredimo ljubavni život, onda to baš i nije tako. Nadam se da ste uživali u mojim odgovorima. Vidimo se nakon sljedećoj emisiji. Lajkujte, šerujte i subscribeujte se na IDJ TV.